Znali smo šta nas očekuje, u Užicu. Ekipa jedna koja je tvrda, agresivna, sa dosta duela. Tako je prvo poluvreme, prvih pola sata malo bojažljivo, međutim, posle tih prvih pola sata došli smo do neke svoje igre u drugom poluvremenu, gde smo uspostavili neki ritam i gde smo trebali da rešimo neke bolje situacije. Na jedno majstorstvo Marka Bačanina primamo gol i posle teško smo ostali, nam još 5-6 minuta teško je bilo da se ekipa vrati. Nema šta da zamerim igračima, prosto znali smo kakva nas utakmica očekuje. Tokom cele nedelje upozoravali smo na kvalitet i Ristića i na Bačanina, međutim opet, to je fudbal, idemo dalje. Hteo bih da čestitam ekipi Slobode na pobedi, nama ostaje da se spremamo za sredu i Radnički Novi Beograd. Pa hoću prvo da samo na početku razjasnimo neku situaciju. Izvinjavam se ekipi Trajala i njihovoj klupi, jesam burno reagovao, ali nisam uputio ni jednu psovku prema njihovoj klupi, to nije moj manir. Samo sam pitao zašto, po mom mišljenju, bilo je mnogo odugovlačenja i mnogo opstrukcije igre i samo sam pitao zašto i to je bila jedina moja reakcija, ali jesam burno reagovao. Evo, još jednom se izvinjavam. Što se tiče utakmice, ovo je bila mnogo bitna utakmica za nas i ovo je mnogo bitna pobjeda za nas. Razumem momke, razumem njihovu nervozu. Nije lako kad moraš da pobediš utakmicu, ali najbitnije je na kraju da smo uspeli da osvojimo 3 boda. Idemo dalje, čestitke momcima i jedne i druge ekipe na današnjoj igri i želim ekipi Trajala i mom kolegi Milanu sve najbolje u nastavku prvenstva.